Evo, sad sam ga tek upalio, bio je isključen. Tako da... Jesi vidio na YouTube-u, postavio sam snimak. Jeste. Da. Pa da, sad sam stavio sve da mi snima sve što ja vidim ovaj na ekranu, da ovaj streamujem. Pa napravili su sajt, evo sad dele 500 golda za onu World of Tanks igru. Pa to je Đuka napravio besplatno, ne znam, mu je host, jel, preko ono Foto Đurić, pa ima mesta, ne znam kako, uglavnom preko toga, ono, ništa ne plaćamo, a Jakša, Đuka i ja, ovaj, radimo te postove, izbacujemo Steam igre kad su besplatne, bilo kakve, nađemo besplatne igre, izbacimo. Jebate, nisam skontao da ja banujem. Ideš, vidimo se. Vidimo se, čao. Nemam predstavu koga da banujem. Šta ćeš ti, braće, da igraš? Mid, carry, top.
WC, sad ću doći. Stigao sam. Prehlađen? Malo što? Pito. Nos ti zapušen.
Pa nisam to teo, brat. Ne, pa ja mislim da sam. Što? Brate, nisam to sad uvedi. Znaš šta radi, šta čekaš, brat? Šta bi ono djelio? Ispustio loptu, nema mene, brat, loptu. Ovo se mi prođe da pokaže. Pa te, to ste išli zajedno. Thank you.
Koje ne, ide Lisin dole, pazi. Reci. Ne zapucaj s onim, brate. Aha. Sad ću dođem, Bojane.
Jel se restartovao? Ušće, ma mi ti materu pičku Željko da ti jebe. Ten minutes left, brat. Mrš! Ajde, hoćeš njihovog reda?
Da li sam da ti piše? Češ moći večeras? Ja nemam ništa keša. Sad ću dođem, Boki. Thank you.
se kenja u pičku materiju. Ja se nazar. Stop! Tu sam, braćo. Što znači? Ja ne znam, sad ću ja. Hm, 52 poena imam, ne znam koliko sam imao, pa jedno... Pa, između 15 i 20 poena sam dobio, ne znam točno koliko. Ja ću vidim na sajtu da li piše. 36 sam imao poena, sad imam koliko sam rekao, 52. 16 poena. A dobro, bolji 16 nego po 5 ili 10. Lagan bio ovaj game, ja sam morao jedno 2-3 puta da ustajem ovaj, bio sam AFK. Ali sreća, dobro je prošlo. Nije u tom trenutku niko feedo dok nisam bio tu, LeBlanc nije išla da romuje. A što je htjela da me ubije na trećem levelu, Mene pogodila kod towera, ali ono, nisam teo da prekinem chain, nego sve sam bio ono u range-u da me stanuje, da priđe još jednom da me ovaj, a tower je cepa. Smešan game, 1-0-2 sam završio. Ćao, čao, momci. Ćao, čao. Gde si? Grafe. Ubodi ga, brate, ubodi ga. Ustani. Ustani, nemoj da se... Dolaze, momci. Ziki, svi te tovarimo večeras, nema spavanja. Uđe! Ne znam što ljudi ne vole suporta da igraju, jebate. Sve ćemo se da mi
Znaš kako smo popili? Litru i sad ćemo još litru. Znaš? Žigi, ja moj majstvo. No, aj druži, dok se opene. Lijep, buljiš te ih. Gađi. U, druži. Džejna ili Laona? Koji žasu, brate, od igrice, brate. Daj, vame, šta je to jebno? Glasim je samo nečem što je od muzike. Moji snajperi! Ili... Šta ima, momci? Uživate? Uživamo. Da, da, da. Dok još možete, pa to. Šta da uživaš? Ne mogu, raj. Na raj. Grof. A jebi. Pa, on. Ej, braćala, si pričao nešto? Aha, dobro. Svratili momci, pa sam ovaj... skinuo slušalice. Mamo mu jeve, izgleda da sam namestio da sve zvukove kupi iz igronice na streamu. Da nisam stavio puštu tok. Evo sad čujem ovaj na streamu pričanje, a znam da nisam pritiskao dugme, jebate, da se čuje. Morat ću da pauziram stream samo da namestim.